kriminalnoj organizaciji koja je na vlasti u Srbiji, imam da poručim sledeće. Ogrezli ste u kriminalu i korupciji. Nema potrebe ni smisla da vam više postavljamo bilo koje pitanje, jer na svako pitanje se zna odgovor. Zna se ko je napravio klan Veljka Belivuka, a pre toga klan Saleta Mutavog i držao tri ljude na slobodi i pored pravosnažnih presuda. Zna se ko je postavio Nebojšu Stefanovića za ministra, a Dijanu Hrkalović za šefa policije. Zna se ko je dao policijske značke ljudima koji su čuvali Veljka Belivuka. Zašto se to sve radi, meni to uopšte jasno. Sad, prilikom hapšenja, Koluvija je pokazao ili mu je nađena neka policijska značka, da li je to policijski sindik? To je vrlo zanimljivo. E sad, šta je to? Ne, to je, znači, on je imao značku IPE, to je međunarodna ta neka, šta li je, nevladina organizacija policijska, jedan kao neki počasni član, či to nema nikada. Otkud ta značka? On je imao značku IPE, to je međunarodna ta neka, šta li je, nevladina organizacija policijska, jedan kao neki počasni član. Zna se ko je ovom mafijaškom klanu omogućio da diluje drogu, reketira ljude, preti taksistima, razbija proteste, organizuje bakljade i skandiranja po krovovima zgrada, prebija demonstrante, davi novinare i fotoreportere. Zna se ko im je dao dozvolu da vežbaju gađanje i spremaju ubistva u vojnim objektima. Zna se čiji su članovi porodice sedeli i slikali se sa tim ubicama i kriminalcima i ko je za kriminalca zvanog Aca Rošavi pričao da je dobar momak. Dan kasnije, to je danas, jedan od portala objavio je slike Vučićevog sina, to koji je do pre neki dan bio na infektivnoj klinici i na sajmu, koji izgledaju, pošto je on uzrasta mog sina otprilike, kao sa ekskurzije, neki klinci se nešto zavitlavaju na slici, gde je dramatično pokazao ovaj levo je član ovog klana, ovaj desno, to su dečaci neki, ovaj je član ovog klana, i sve to zajedno je dokaz da se taj dečak Vučićev druži sa pripadnicima nekakvog mafijaškog klana.